Zdravo i dobrodošli nazad u Parkside radionicu. Moje ime je Filip i ako želiš da radiš na svojoj kondiciji, sada dobro obrati pažnju. U današnjoj U radi sam epizodi pravimo zid sa prečkama. Kao i uvek, sve materijale i alate koji su ti potrebni pronaći ćeš dole u uputstvu za izradu. I odmah ćemo početi tako što ćemo izrezati bočne stranice iz velike ploče od šper ploče pomoću uranjajuće testere. Kada isečeš 4 letvice, uzmi 2 komada i izbuši unapred rupe za okrugle šipke. Za to uzimamo Fostner burgiju od 40 mm i stubnu bušilicu. Zatim uzimaš izbušene letvice i lepiš ih svaku na po jednu neizbušenu letvicu. I tako nastaju 2 bočna dela. I kada si već tu, odmah zalepi i 2 kvadratne ploče od šper ploče, jer će od njih biti napravljene bočne strane za vratilo za zgibove. Najbolje bi bilo da uzmeš još umetke kako bi dobio ravnomerniju raspodelu pritiska. Dok se zalepljeni delovi suše, možeš odseći okrugle letve od 40 mm. Za to je najprikladnija buduća kružna testera. I time su svi delovi gotovi. Ali pre nego što sastavimo merdevine lepkom, proći ću glodalicom i glodalicom za zaobljavanje preko svih ivica da ih dodatno zaokružimo. Pošto naše prečke nisu samo jednostavno zalepljene, već su dodatno fiksirane tiplovima, prenosim sada poziciju prečki na zadnju stranu. Kada sve kasnije bude zalepljeno, mogu izbušiti rupe i odmah nabiti tiplove kroz njih. I krećemo tako što ćemo iseći bočne strane iz prethodno zalepljene ploče. Kada su formule ucrtane, prvo bušimo uglove burgijom od 8 mm. Prave rezove radim uranjajućom testerom, a poslednje rezove pravim ubodnom testerom. Šipka za zgibove se kači. Za to su naravno na obe strane potrebne kuke i njih sam ovde već prethodno izbušio. Sada se buše 3 slepa otvora i to do polovine debljine materijala. I time su bočne stranice već gotove. Sada još treba zaobliti ivice i za to koristim glodalicu. Zatim zajedno uzimamo šipku za zgibove i možemo je okačiti na švedske merdevine. Dakle, pre nego što mogu da uradim prvi zgib, mora se montirati švedski zid. Za to ću iseći 2 trake od šper ploče od preostalog materijala, zavrnuti ih pozadi na bočne stranice i potom montirati na zid. Dakle, time je isprava sa prečkama gotova. Sada nedostaje samo još ono najvažnije, a to je trening. Koji bi bio tvoj najbolji izgovor da ne treniraš? Napiši mi to u komentarima jer sada više nema izgovora. Pristupi tome opušteno. Možeš to.